Sreten Obućina godinama ukazuje na komunalne probleme u svom kraju. Obraćao se gradskoj čistoći, vodovodu, komunalnoj policiji, uglavnom neuspešno. Prošle nedelje uz račun za komunalije stigao je i letak u sistemu 48 sati, pa je rešio da ne bude lenji da proba još jednom. Pozvao je broj sa letka. Žalio sam se na smeće. To je bilo pretrpano i ne sami kontejner, nego i oko kontejnera. I ja sam to objasnio tom gospodinu. Sutradan sam otišao na moj pčelanik tu u blizini grada i komšija me obavestio da su došli sa mehanizacijom da čiste to. Ovo reko fino, znači postoji šansi da mi kao građani nešto i izdejstvujemo. Kao i Sreten, još oko 130 građana je za 7 dana uputilo zahteve i primedbe pozivom, porukom, e-mailom, popunjavanjem formulara na sajtu grada, preko Android aplikacije ili lično u gradskoj upravi. Mi negde oko 30%, 30 do 40% možemo i da rešimo za tih 48 časova. To su oni sitni problemi koji ne iziskuju neki ogroman novac, ne iziskuju novu investiciju, ne iziskuju dugoročni vremenski period. Za sve ostale probleme mi objasnimo našim sugrađanima kakva je procedura, kakav je način i u kom vremenskom roku će ti problemi biti rešeni. Na ovaj način se ukazuje gradskoj upravi i koji su problemi u normativnoj delatnosti, jer je za rešavanje većih problema, kaže Mitrović, neophodno donošenje novih odluka. Jednom sedmično će se analizirati sve primedbe i na taj način predupređivati problemi, pospešivati rad javnih preduzeća i pomoći bolje planiranje budžeta. Imamo uštede, imamo efikasnu lokalnu upravu, imamo dobro planiranje budžeta. Sa druge strane, imamo isprečavanje korupcije. Mi sada jasno znamo od najbanalnijih primjera gdje su zamenjene sijalice u našem gradu u javnoj raspravi do drugih nekih stvari. Jasno smo upoznati da li je loše odrađen neki posao. A kako bi sve to funkcionisalo, najbitnija karika su sugrađani, kao Sreten, koji će nastaviti da ukazuju na probleme. Sreten će poučen pozitivnim iskustvom prijaviti i da se u njegovom kraju bolje rasporede kontejneri, ogradi trafostanica ispred osnovne škole, reši problem kuće koja samo što se nije srušila i sanira klizište.